Poštovanje, gledate Sedmi kontinent, emisiju o filmu. Srdan Golubović, reditelj je koji je sa svoje četiri ostvarenja osvojio region, Evropu pa i svijet. Njegovi filmovi prikazivani su na najprestižnijim svjetskim festivalima na kojima je osvajao i nagrade. Njegovo ostvarenje nagrađivane su na festivalu u Berlinu, na američkom Sundance-u, zatim na festivalima u Talinu, Kodbusu, Sarajevu, Solunu, Puli, Beogradu i drugim. Golubović ova priznanja dobio za apsolutnih 100, Klopku, Krugove i Oca. Ta četiri ostvarenja moćete da vidite tokom februara na Prvom kanalu u ciklusu posvećenom ovom autoru, a u ovoj emisiji moćete da vidite razgovore sa ljudima koji su ih istvarali. Prvi film koji prikazujem je debitansko ostvarenje Srdana Golubovića apsolutnih 100 snimljen 2001. Radnje se dešava u Srbiji 90-ih, a priča prati dva brata koja se bave streljaštvom. Ovim urbanim trilerom Srdan Golubović je automatski skrenuo pažnju na sebe kao autor sa prefinjenim vizualnim izrazom od koga se mnogo očekuje. Dakle, Srdane, apsolutnih 100, debitansko ostvarenje, sad već dane 2001. ali s druge strane otvorilo ti je vrata za sve ovo što si kasnije radio. Kako ti s ove distanci izgleda debitanski film uopšte? Pa ne znam, znaš kako ja nisam imao pojma šta radim i to je sa debitanskim filmom zanimljiva stvar što ti u stvari ulaziš u neku priču i neku igru u kojoj u stvari koju ništa ne znaš. I ta neka nevinost i to neko osjećanje da nešto zaista radiš prvi put vrlo često donese neki dobar rezultat. Mi smo, generalno ove naše kinematografije imaju tu stvar da su debitanski filmovi često jako dobri. I to je, čini mi se, taj razlog što u stvari čovjek uđe sa nekom potpunom hrabrošću, bez ikakve kalkulacije, bez ikakvog manipulisanja i onda to šta bude, bude. Eto. Tako da, meni je taj film naravno najvažniji, jer ja u stvari, kad sam krenuo da ga pripremam, pre toga nije bilo filmskog fonda ovde, nije bilo mogućnosti da se rade neki kratki filmovi. Ja sam nekako uspeo da pronađemo novac za taj film. I u stvari, kad sam snimio film, uopšte nisam imao pojme da li ću u životu film da se bavim. I onda je taj uspeh koji apsolutnih 100 doživeo, u stvari meni kao da mi je rekao, pa eto, kao, to je ono zbog čega si upisao fakultet i to je ono čime u životu treba da se baviš. Ali u stvari, apsolutnih 100 je nastao iz nekog osjećanja očaja i besa 90-ih godina u vreme Miloševića, iz jednog, u stvari, užasnog besa što u stvari živimo u takvoj zemlji u kojoj živimo. I u stvari, na neki način, svi su filmovi, naravno, autobiografski i dosta lični. Ja sam nekako kroz lik tog Saše koga igra Vuk Kostić nekako neki svoj bunt, nezadovoljstvo, bes, očaj, potrebu u stvari da krik neki u stvari protiv tog vremena stavio u taj film. Zanimljivo je, dakle, apsolutnih 100 je priča o dva brata koji su bili u streljaštvu. Jedan je već, dakle, i napustio karijere, ali mlađi je Saša. Glavni u cijeloj priči, ali dešava se tih 90-ih godina koje su bile takve kakve jesu. Ja mislim da se negdje tad se već prepoznao ono što ćeš da radiš kasnije. Dakle, neka žanovska priča u jednom socijalnom ambijentu koje nimalo nije jednostavno kod nas. Pa jeste, ja sam tu u stvari, kažem, opet sve intuitivno i instinktivno i sa prvim filmom čovjek nema tu svest zašto neke stvari tako radi. Pre svega sam, kažem, imao tu neku potrebu za tim nekim krikom u tom nekom mraku 90-ih. A druga stvar, kada radiš prvi film, ti nekako pokušavaš da u stvari doneseš nešto novo ili da rasturiš sve ono što je pre tebe postojalo. I onda sam ja u stvari tu neku poetiku muzičkih spotova koje sam radio doneo sve to i tu neku dinamiku koja je odlikovala filmove 90-ih i sećam se recimo da posebno ono što mi je bilo važno, a to je u segmentu rada sa glumcima, bilo da u stvari da odjednom naši glumci igraju kao nekim britanskim filmovima, da glume sa manje nekog intenziteta, da je to negde bliže životnom iskustvu, da je to bliže nekom svakodnevnom govoru. I tako, sa prvim filmom uvek, čini mi se, čovjek podsvesno u stvari ima potrebu da sruši ceo jedan svet koji postoji
ispred njega i u stvari da donese nešto novo. Tako da sa tom nekom energijom smo mi krenuli da radimo film. Ovo ima odlična rečenica Gorana Markovića, a to je kada je prvi film dobar, kada je debitantski film dobar, on donosi neki svet koji do tada zaista nikada nismo vidjeli. Već sa drugim i trećim filmom sam autor ima jednu vrstu manipulacije i jednog znanja, iskustva koje u stvari mu onemogućava da taj neki pogled na život bude tako deči, tako nevin, tako u stvari prvi put. Eto. Tako da to su neke okolnosti. 90-ih to je na mene jako puno uticalo i mi smo tada i demonstrirali protiv Miloševića i izlazili na ulice i ja sam jako se time bavio od 92. pa sve do 2000. Međutim, nekako je postojala neka nemoć. Nekako sam imao utisak da ne možemo ništa. I onda je taj film bio neka potreba da u stvari, da neki lični bunt u stvari prikažem kroz film. I ono što je interesantno, u stvari mi smo počeli da snimamo film u vreme Miloševića, onda negde u sred snimanja u stvari se desio 5. oktobar i Milošević je pao. I mi smo film završili u nekoj novoj sredini, nekoj novoj zemlji, sanjajući i misleći da će u stvari stvari da se potpuno promene. Nažalost, to se nije tako desilo. Razgovarali smo i sa glumcima koji su igrali u tvojim filmovima i oni upravo kažu i ovo što si sad rekao, da si od njih tražio tu svedenost i drugačiji izraz. Dakle, to si uspio da postigneš i u svim kasnim filmovima, ali koliko ti je bilo teško da za prvo ostvarenje dobiješ to što tražiš od glumaca kao mlad reditelj? Pa najteže je bilo u apsolutnih 100. U stvari, to je meni jako puno pomoglo što su u stvari glavne uloge igrali mladi glumci, Vuk, Saša, Paulina. I u stvari oni su isto kao i ja, mislim, mi smo tu zajedno odrasli, Vuk i ja, praktično i njemu to praktično bio prvi film, prva glavna uloga. I onda smo mi zajedno u stvari te stvari učili i nekako pravili neki svoj metod i sistem rada. Teže je bilo sa malo starijim glumcima i imao sam, to je anegdota jedna, imao sam sa Miloradom Mandićem, sa Mandom, snimili smo dve scene i onda sam ja to gledao kod kuće i shvatio da u stvari to nije vrsta glume koju ja hoću. To je sve dobro, to je jako dobro bilo, ali je to nekako bilo u nekom maniru jugoslovenskog filma, malo prenaglašeno, malo sa prejakim humorom i tako. I onda sam mu rekao, vidi Manda, ja bi ovo sve da presnijem. I on kao, pa zašto, bilo je odlično. Pa kažem, odlično je bilo, ali ja hoću drugačije. I Manda je to razumeo i onda smo presnimili i kad je pogledao, rekao je, pa da, razumem šta ti hoćeš. Tako da nije bilo jednostavno, ali sam ja nekako bio uporan da u stvari taj potpuni realizam i svedenost prenesem na film. I najviše mi u tome pomogao Bogdan Diklić, koji je takav glumac, koji u stvari atipičan bio za ceo taj period jugoslovenskog filma, jer je on uvek tako igrao. On je uvek u stvari bio ta vrsta glumca koji ima neki princip što manje je više u stvari. I onda mi je on jako pomogao. I on mi je pomogao čak da razrušim neke stvari koje sam na fakultetu učio. To sad ne znam, glumac treba da stane pa je tu reper. Pa mi je zbog kamere, zbog ne znam, oštrine. Onda mi je Bogdan rekao, pa kao kakve veze ima? Pa nek stane malo dalje, neka bude na oštrini. Mislim, to sve donosi neku životnost i neku dinamiku i nekako daje utisak da je ovo neki stvarni život. Pa nemoj da stane sad okrenut licem ka kameri, pa što ne stane malo ramenom, pa tako malo da zaprljamo. Tako da mi je Bogdan jako puno pomogao, jer je u stvari on razumeo šta ja hoću i koju vrstu glumačke igre želim da sprovedem u filmu. I onda on kao neko ko u stvari sa toliko iskustva je u stvari mi jako pomogao. Apsolutnih stoje na neki način bila situacija koju si ti uspostavio tvoj vizuelni stil. Dakle, i po tome lako gledalci mogu da te prepoznaju i započeju saradnju s Aleksandrom Ilićem u tom dugometražnom igranom filmu. Pa mi smo saradnju započeli na fakultetu. U stvari, na fakultetu smo radili studentske filmove. Ali jeste, pa ja sam u stvari za svaki film imao neku vrstu uticaja i nekako mi živimo u nekom svetu pa čitamo, gledamo filmove i naravno da nešto što oko nas postoji da utiče. Apsolutno isto je uticala mržnja, recimo, Matiju Kasovica
I cela ta poetika muzičkih spotova kojima sam se ja bavio, to što je na MTV od početka 90-ih, zaista promenilo filmski jezik. I mi kad smo pričali Apsolutnih 100, Aleksandar Ilić i ja, ja sam shvatio u stvari da filmski jezik pre 90-ih i posle 92. 3. 5. nije isti. I da u stvari su te kratke forme potpuno promenile i narativnu strukturu, način pričanja priče, a promenile su i vizualni stil. I onda smo mi rekli, ajde mi da budemo tu nekako na tom talasu i da u stvari pokušamo da neku vizualnu estetiku novu pričamo. U to vreme je to bilo jako atraktivno. Danas je to malo previše. Ali tada je taj i filmovi Guy Ritchie-a i Matthew Kasovic i cela ta poetika je bila, kako da kažem, dosta vizualno agresivna. Tako da, eto, to je neka poetika koju smo mi to uspostavili. Posle smo je kroz filmove malo redukovali, redigovali, smanjivali i tako. Ali nekako, znaš, prvi film treba da bude neka vrsta protesta i neka vrsta krika protiv svega što postoji. Svaka generacija u stvari ima pravo i treba u stvari da misli da mora da donese nešto novo. Jer ako nema u startu tu vrstu energije da ruši sve što je pre nje bilo, ta energija i taj impuls će samo da bledi. Znači, svaka generacija ima pravo i mislim da je jako važno da pokuša da donese neki novi svet. Ulogu mlađeg brata vrlo efektno izveo tada mladi glumac na početku svoje karijere, Vuk Kostić. Vuče, Apsolutnih 100, debitantski film Srdana Golubovića na neki način i većine ljudi koji su učestvovali u cijelom tom projektu, ti si imao, snimao si i pre Apsolutnih 100. Da, pa i meni je debitantski, mislim. Da. Ali prva glavna uloga da, tvoja prava, velika. Da. Kako se sjećaš cijelog tog procesa? Pa eto, to je sad već bilo davne 2000-te. I ja sam imao 20 godina, jer još nisam napunio, ja meni u novembru, a slikalo se kraj avgusta, septembar i oktobar. Bio 5. oktobar dok smo slikali tamo ovamo previranja, politička nešto, demonstracije, haos, toga se sjećam. Bio sam na moru. I kad su mi javili, bio sam presrećan, jer sam i čitao tekst. I Srdan je uvek, mislim, i dan danas radi te jake castinge, mislim, on dok nije siguran i tako. I znam da sam par puta dolazio i radio sa ovim, sa onim. I eto, Srdan je imao 27, a ja sam imao 20. Mislim, i on je, ali tad mi je bilo kao Srdan je stari. Mislim, radio on pre toga dosta i neke, znao sam ja njega. I onda kad su mi rekli da je to nešto sa oružjem i tako, onda jednostavno ovi drugi grešnici nisu imali baš neku šansu, fair, ali i tako sam dobio. Mislim, između i ostalog, ličio sam ja sam rođeni Beograđanin i ličio sam na nekog takvog sportistu i pogotovo to baratanje oružjem, to mi je kao produžena ruka jednostavno. I znam da je bilo jako teško. Mislim, nisam ja to tako kapirao da sve to, da te demonstracije, ne znam, protiv Sloba, ovamo, namo, pa je dolazio Saj da nam pomaže, statira onu zadnju scenu. Ali bio magično, bio sam se zaljubio u scenariju i baš sam bio presrećen, onako. Srdan je poznat kao reditelj koji radi s glumcima, koji voli glumce. U svakom njegovom filmu upravo pamtimo glumačke bravure, svaki njegov film ima sjajne glumce. Kakav je na setu? Da, i baš dosta nagrada, mislim, jedan od retkih filmova koji je stranih nagrada dobio baš za glumačka ostvarenja. U Parizu sam dobio, u Solunu, sad Herceg Novi, ne znam, Grand Prix na ISA i tako. Srdan je, on baš voli da radi sa glumcima i da razgovara, ali u stvari on ne voli nešto ti preterano da mu nešto filozofiraš, nego ti meni pokaži,
Pa ću ja da vidim šta ti želiš, ako mu se ne sviđa, onda razgovaramo, ako mu se sviđa, neće ništa da kaže, nego to se podrazumeva kao da, da, tako to, tako to treba da, da bude. I ovaj, eto, proputao sam pola sveta, i u San Sebastian sam išao, i u Pariz, i u to u Solun, sa tim festivalom. Bio sam baš mlad i nisam izašao iz ovaj zemlje nikad ranije i ovaj zbog ono ratnih dešavanja, sankcije, sve haos. I onda sa Srdanom te prvi neki, ja sam mislio, evo ga, počinje, to je to. Imaš svoje šofere, ideš po Parizu, u San Sebastianu. Najlepše mi je bilo u San Sebastianu. Ovaj, i baš smo se bili družili i usmereni jedni ka drugima. I to će mi baš uvek nema, mislim, radio sam posle i sa Kustom, koga ovaj veliki reditelj ovako ga obožavam, i sa Zekom, ne znam, neprijatelje i tako, ali ovaj film uvek će da ostane prvi, kao ono prva cura, ne može taka ljubav više da se dogodi, tako kao dečije, kao nekako iskreno, jer kad je čovjek mlad, to je kao, na primjer, Romeo i Julija. Ako Romeo ima 42, se pada u vodu, mora da ima 18. Ti sa 49 si namazan, već imaš svoje stavove. Nego kad je tako nešto prvo i ta prvo nešto je uvek nekako. I pritom je fenomenalan film. Srdan se, evo, 22 godine je prošlo, on, taj film juče da se snimao. I Aca je dobio nagradu, znači snimatelj, direktor fotografije. I ovaj, juče da je sniman apsolutnih 100, on potpuno odskače estetikom, kompozicijom kadra, krupnjacima, totalima. Znači, on je premoderan, ispred svog vremena, kad vidimo šta se snima. Mislim, svakome svaka čast, nego ja, ti dosadni neki kadrovi koji nešto... A ovo je sve nekako... Ono je bilo MTV. Ono je bio MTV za tadašnje vreme. A i sada, evo, kao da je... Tako je usnimljen cvet. Estetika jednostavno. Da, pa Srdan je stigao iz tog svijeta spotova i reklama, da. I onda je tu estetiku unio i u apsolutnih 100. Da. Ali on je, on razmišlja. Znaš, kad čovjek dođe pripremljen, nema, sad će on, ma dobro, nema veze, ti sad, tu, on zna, on je već to video u svojim snovima, u glavi, on je to 1000 puta premotavao, zna koliko mu traje film. Ne, jedino kad mu se nešto baš svidi, nešto pa onda, pa može i tako, nije nešto, nije sada je sujeta nešto, a to ne može, što ja nisam smislio. Nego naravno sve dobro se, ako se on to gleda kao tvoj mar i tvoje razmišljanje o filmu, znači doći spreman na set nije samo da znaš tekst, nego dok učiš taj tekst ti moraš da, jer nije to pozorište pa da imaš probe. Nego ti razmišljaš o tome i moraš nekako da ga zamišljaš i onda možeš da kažeš. Pa ja sam vidi kako sam ja to maštao, ne zamišljao, nego da, i onda te on sasluša ili ti pokaži, bolje da pokažeš nego da nešto. Uvek je bolje da se vidi nego da rečima ne može da se to, da se dočara. Srdan nam je također rekao da mu je značio Bogdan Diklić na snimanju, jer je dosta bila mlada ekipa i on, da. I direktor fotografije, i vi, i Paulina Manov također, da je Bogdan Diklić bio neka figura koja je značila ovaj, na setu. Kako je tebi bilo snimati s njim tada? Meni, ja sam super, ja sam ga znao i od ranije i s njim sam baš dobro radio i ne znam, imam Pamanda. Pokoj mu duši, te divan, on je igrao rundu, pa Pele, pa onda, ne, kad vidiš ovako po filmovima koga sam sve pobio, pa onda opet Glogovca u Klopci, pa onda sve tako, mada sam u krugovima nisam želao da igram ovo što sam igrao, jer sam, nekako mi je bio, i molio sam ga da kao, druže, nemoj da ja više ono, alo, ne dirajte momka. Ja sam teo da budem ja nekome koje čupaju uši, da bude, znaš, nekako, ne, pa ko će da igra, ako ti ne, i na tome je i upecao, ne, pa ko će da igra Srbina, ako ti igraš muslimana. Mislim, jer je cijela priča o Srđanu, da, koji spašava svog drugara. Ja rekao, daj malo neko mene da čupa nešto, i nije bio, ali me s tim, kao, ko će igrati, ako, i onda kao, dobro. Mada me izvaro. I dan danas me duša boli što nisam igrao.
ovoga muslimana što ga spašava srce. Aleksi. Koliko znači glumcu kad jedan reditelj tako ima povjerenje u njega i kad zajedno krenu nekako da grade karijeru i to se nastavlja kasnije? Pa, meni je to nešto prelepo, a mislim da tu nema ništa loše zato što zašto bi ti menjao ekipu koja dobija, mislim, i koje si naviko i koje znaš kako misle i jednostavno i da ovaj, ja sam i dan danas, hoću da kažem, poštujem to. Ja ništa drugo ne radim kad snimam. Ja dođem kući, učim tekst, legnem, spam. Ustanem, idem na set, dođem kući, ručam, učim tekst i legnem, spam. I onda ti to tako, i ti, to, on te kao, tako treba. To tako mora. Znaš, da onako, da. Mislim, biti posvećen, a on mislim da je veoma posvećen svom poslu i da se isto tako, ja ne verujem da je on ikad izašao. Nešto, aj popijemo piće, nešto, pa kao sutra snimam. Nema. Doma i spavkanje i sutra opet. Može na setu nešto da tako, da se podružimo kad su pauze i to, ali veoma je onako samurajski je ovaj, određen potpuno sa jasnom vizijom, jasnim ciljem. Naredbe su konkretne i tačne i nema tu sad nekog... Ja sam to napisao u mom eseju, Čehovu, mojim mislim, pa te nešto elokvencijom zadivljuje, nego jasne komande, kao na brodu, kao u vojsci. Glasne, razumljive i jasne. I pitate, je li jasno? Ti kaže, jasno ili nije jasno, znaš. Tako da ovaj, nema pretjerano kod njega ta... neke tako mistifikacije ili nekih tih velikih začuđenja misli, nego baš je sve konkretno, baš lako ga je razumeti, eto to hoću da kažem. Vuče, hvala puno na razgovor. Eto, bravo. 'Večeras zlate film Apsolutnih 100 reditelja Srdana Golubovića. U filmu igraju Vuk Kostić, Srđan Todorović, Paulina Manovi, Bogdan Diklić. Film je osvojio priznanje na festivalima u Solunu, Parizu i brojnim drugim. Mi se vidimo za 7 dana.